Dan planete Zemlje bio je povod da se u oazi Golubinci okupe osobe sa smetnjama u razvoju iz Beograda, Novog Sada, Šapca i drugih gradova Srbije na zajedničko druženje uz različite akcije, sađanje biljaka, puštanje jedrilice, bacanje papirnih aviona i izlaganje rukotvorina. Danas je baš specijalan dan i drago mi je da smo se mi ovako skupili. Inače, ovo je posvećeno danu planete Zemlje, pošto mi smo kao organizacija koja se bavi ekologijom. Sviđa mi se lepo, ja sam danas u gostima, došla sam sa pobednikom i sadimo trenutno tri reda paradajza. Sadim i uživa. Cilj je omogućiti osamostaljivanje osoba sa smetnjama u razvoju i njihov ostanak u zajednici. Mnogo podrške u tome pruža sama mesna zajednica, institucija, ali i prve komšije i meštani Golubinaca. Ovo je značajno, pre svega edukativno, a drugo stvar i fizički rad. Vidite kako sam se umorio, kako to sve dobro deluje na zdravlje i opuštanje ove dece. Jako su značajne za ljudi koji borave ovde i koji su u ovom udruženju. Ja sam tu među prvim komšijama, tako da se pomažemo svakodnevno. Ovo znači i za nas kao roditelji da pokažemo da smo svi solidarni i da jednim drugima treba da pomognemo. Već 4 godine uspešno se odvija život u oazi Golubinci, gde trenutno stalno borave 3 osobe, ali su vrata širom otvorena, tako da su gosti često viđeni na ovom gazdinstvu. Oni više odvija se odmore od tih roditelja ili nekoga, jer kaže do sada me stalno pričaju te ovo, te ono i tako dalje, ovde se osjećaju nekako slobodnim. Zatim mogu da rade, da neguju životinje, što je njima jako lepo i tako dalje. Dan planete Zemlje posebno je proslavljen u oazi Golubinci s obzirom da je ekologija primarni zadatak ovog udruženja. Bave se proizvodnjom organske hrane, a zahvaljujući njima u ovom mestu je postavljeno 10 kontejnera za PET ambalažu.